neka oslobodi šestite do Božića, oni se poglaši. Ej, slušaj, samo mi kažeš onako da budu tu zborišta, ja tebi kažem, a ti kažem, da ih pusti da samo šetaju slobodno, znaš, da bude spontano, da ne ostanu, da... Kod kude? Sofio, dođite ovo. Se meni tičeš, ja ću šire. Ivane, dođite ovo. Ja ću na ljuljačku. I ja. Gledaj, idemo sad. Idemo kod Bilje Tatića, idemo kod oni roganji. Pa hoćemo da se dobro, nema Bilje. Kad uzite nujno da se kapiju kod kako će po. 25. Rekao mi Idite naprej tamo. Ajde mene da slikaš sa ovom gospođom. Nismo dobre. Pa šta nam hvali? Učenica, nima. Hvali bi nam. Da vidite nešto. Da nećemo, nego nigde ništa. To je to bilo naravno. Mnogo godina prošlo. Skoro to bilo. Stvarno, zato se i... Što više kandidata ima, to bolje. Da.
i konkurencija veća. Da, da. To je prvenstveno To je još lepo kako bi trebalo da bude, ali poradi. Imamo, nije, mi smo broj 6 samo. Znači, kako piše tu? Nema veze. Žabe otišu. Ajde, još imamo dosta. Znači, ti vidi, čeg ja smijem tu? A gledaj, ja sam Kako kod na malo. vreme? Nema veze, ovdje imam više ulaza. Možda se uđe da hoće. Sam.
Dobro. Znaš šta, i mi smo malo u problemu zato što, kažem ti, malo žuto može i žuto. Da slučajno, da je mislim jedne godine, a onda se traži. Ma dobro. Eto su juri. A tu? Oni što su juri malo su šetaju. Zabljava malo ona. Ja sam na brzinu slao. Nemoj toliko da skaču. Alo? Kući ili po tebi kući. Pa to, ako Ratko vidi na kameru da ne. To je kiša. Ne može ono da sere, pa to ti je. Onda ti kažem, ti si tražio od mene da ti opremam meditaciju koja će trajati. Ajde se pokrivati. E, onda staje. Ajde sad da se slikaju ovdje. Ajde, deco, znate vaš posao, deco. Vaš posao znate. Hajdete na mostić tamo. Idite na... Ajde, gledajte ovamo, deca. Gledajte u fotografa da ovo sličam. Gledajte Kiko. Čekaj ja jedan put da se slikam sa decom. Ne mogu ja sa vama, ja to ne mogu. Benčić. Vidite kako oni tamo kada se Da. Ja bih zamolio građana što misle da priđe. Nemoj kostola, molim. Nemoj kostola. Kako je? Ja nisam u živi. Da. Ja nisam u živi. Ona je upravo lažu. Ajde. Kaži snimati da dođe posle da vidi. Nisam mi kao rekao se bio, znaš da je bilo ona. Ja nisam u živi. Ti si što stavio tu nalazicu. Ko se teba? Joj, ne, ti si duboko. A to nije duboko. Vidite nešto da vidite malo. Katajla fontana. To je Džeki. To je Džeki. Ti to domaćio da domaćio. Ovo rekao da vas ne izvoli. Slavice, samo čačkalice za malo ono. Mi nismo u živi, mi imamo pravo da gledamo. Ej, mi smo kao na njivu. Kao na njivu. Nemo da vas muđu. Pa treba da rodiš. Ja rekao neki detalj da. Dolači dječica da uzmaju. Uzite nešto, poslužite šta. Tu smo sredili kutak za našu dušu. Ova ceramida, ova se stavi. Tu sam baš... Ne mora baš svaki godinu. To je da ne, ovo. To je da ne... Čekaj, ne sporti, ne sporti. Parići. Ako popijete rakiju, Ajde, da li je ovo balonče da vidite.
Može? Može sve. Stane, može da stanem ili ne? Ima i van pogača gore, ne? Ako treba. Često gledale dole legenda. Kako zove, no? Desetka. Đorđević Radmila. Da. Da. Ovo je znači dvorište sa okućnicom u U zdravlju, veselju. Izvolite, služite. Verovatno kako su lepo. Evo si ovde neki piju. A vi fazani ovdje. Ovde Kirić, ovde Matić, ovde Kuće. Bože. Pravo domaćinski. Ali jedan golub ima razno. On uzgaja. Evo ga narod ovamo da svi. Ćao.
Quella cosa del castillo. A on je što umro? Da, je. Denika. On je rado bude znao. Šta kaže? Ajde, ajde, samo sjedi. Se boriš? To malo ti stići. Dve godine služba, sve malo, kilometar za metar. Ej, ja ništa nisam posebno. Majura. Se plaši se manje i se odvija. Kuda inače U sredu od 8. Još bolje. brže. Nedelja, ajde, polako. Dobar dan. Pa ja sam stvarno da je ovo prazno. Ajde, brzo, pored fontane. Brzo, idemo tamo. Neko može stani za mene. Pa ne, ćete vidjeti. Majka! Ej! Da, klanje. Evo. Bogu hvala. Ajde da uhvatimo čaku na jadu. Idi uhvatimo se po mene. Preko da se dajemo. Tako ide. Mlade, ne! Ovdje uhvatimo. Ti si rekao. Pa i vi ste. I vi ste. A zašto sad ti kažeš nije lepo? Kad idemo na... Dobar dan. Jo, pa ti bre.
Ona nema tu želju, ja sam njenoj majki brat. Biće, ko je ovo sve ocjenjivo? Pa ide i ona, nađo smo ga uz put. Dobar dan, dobri ljudi. Kako ste? Bravo. Kako, gospođo? I tebi zima? Da ti zima? A tretama, jo. Stani. A ne, dobro, koji dvor? Dođi kucu. Od drugog dvorišta, idemo gde nema. Dobro? Naco, pa gledaj si, Naco. Što? Nisu to blizu. Eva, Ekipa televizije Smederevo u Lugavčini, 6. smo tu. Ovoga puta predlažem da najprej našim gledalcima pojasnimo da je akcija, odnosno najrođenije dvorište, zapravo samo deo manifestacije koje se prethodnih meseci traju. Da, ovo je manifestacija koja traje već treća godina, a osmislili smo je kad je krenula akcija Očistimo Srbiju. Pa smo mi u okviru akcije Očistimo Srbiju osmislili akciju Očistimo Lugavčinu i izbor za najlepše dvorište. A evo koristim priliku da najavim da ćemo u septembru najverovatnije da biramo i najlepšu baštu, poljoprivredno domaćinstvo, znači gde ima paprika, paradajz i tako. Zadovoljni smo što svake godine imamo sve više učesnika. Prvi put je bilo 19, drugi put 21, sad je 25 takmičara. Vrlo interesantno je isto što svake godine se ne ponavljaju takmičari, nego ko ima nešto novo, on se ponovo prijavi, to je 5-6 dvorišta, a uglavnom su sve ostali novi učesnici, što je veoma lepo i interesantno i na taj način stimulišu i svoje komšije da srede dvorište, da uredimo Lugavčinu, da ako ste mogli da primetite da smo napravili plastične kontejnere za prikupljanje plastične ambalaže i tako. Trudimo se da ono što nam život znači, ove sitnice, da ulepšamo sami sebi što možemo. Da, Lugavčina je dobitnik nagrada kada je reč o manifestacijama poput Smederevske jeseni ili Etno sajma. Da. Zadovoljni kad vidite ovako svih tih 25 dvorišta koje su. Ja ne da sam zadovoljna, nego sam prezadovoljna i jako sam ponosna što sam na čelu jednog takvog sela gde su ljudi jako složni, gde podržavaju manifestacije, gde svojski rade.
A inače, što se tiče ove manifestacije, ova je jedna u nizu. Znači, krenuli smo sa seoskom litijom koja je bila za Svetog Nikolu, pa onda sabor harmonikaša koji smo imali za Vidovdan, pa sad imamo manifestaciju Najlepše dvorište koja će biti, a kruna te manifestacije će biti 27. pošto je inače sutra naša zavetina seoska. Kruna će biti 27. na sportskom terenu koncert narodne muzike, opšte narodno veselje i proglašenje pobednika. Ja bih ovom prilikom htela da se zahvalim prvo svim svojim meštanima koji su se uključili u akciji, koji podržavaju svaku manifestaciju, a da se zahvalim i sponzorima, Živićima iz Mihajlovca koji su nas svojski podržali, dali brojne nagrade, dali člana žirija. Tu nam je i član žirija iz Plane, tu nam je i gospodin Rade iz Smedereva, tako da smo oformili jedan veoma stručan žiri da izabere najlepše dvorište. A naravno, zahvaljujem se i vama što nas vrlo često pratite i što podržavate svaku našu akciju. Hvala. Hvala i vama. Što odraz njihovih vlasti. Prvi komentar žirija, sve se nadam da niste mnogo strogi. Naravno da nismo strogi. Možemo da zaključimo da su se domaćini trudili u skladu sa svojim mogućnostima, ali vidi se učinak svakako. Da postoji ukus, da postoji pre svega volja i želja da to bude skladno i da bude uređeno i da prvenstveno ugode sebi samima, a onda i ostalim ljudima. 25 domaćinstava se, ukoliko se ja ne varam, takmiči za 3 kategorije. Jeste. Takmičenje je podeljeno u 3 kategorije. Najlepše dvorište i okućica, najlepše balkon i najlepše dvorište u atmosferu. Kakvi su kriterijumi, šta je to? Znaš što se onako najviše obraća pažnje kada ste vi ovdje baš želi? Pa zavisi od kategorije. Naprimjer, za najlepši balkon izgled samog balkona i kako se to uklapa sa fasadom kuće, sa celokupnom okućnicom. Zatim najlepša okućnica, isto celokupna okućnica, stambena zgrada i pomoćne zgrade se i naravno sklad sa travnjakom, sa stazama i sa biljnim materijalom. Dobro, ja znam da vi ne možete mnogo da vam kažete, ipak tek treba da vi stavite konačna odluka, to je to. Rebeka, posle samo za kraj da nam se predstavi. Ja sam Vesna Živić, student pejzažne arhitekture i hortikulture, tako da, eto, u struci sam. Hvala. Sljedeći put zatvaramo ovdje imamo traktori. Ej, ovdje se ulazi. Vidi. Tiri pa. Uveče imamo posle koncerta, za projekt. Dobar dan. Bato. Ljubčevata vezu, kakva veza? Ima bre od jednog vrućina, od jednog zima, neki ne vidio. Ja, nema.
Još sad. Pa znaš kako, ali... Moram prve godine sam dođela. Pola 10. Ja, pola 10 sam dođela. Neću opet. Nije. To je da dam celu. Da, šta ti? Onda meni. A ja jedine da nisam. Pa sad nema niko, malo je pet. Jao! Jao! Ajde do pesme! Ivan je kupio napis, stoji pored tog sveća. Ajde i go. Da, ali vidite? Može deca da prođu tamo da se slikaju malo. Detice, ajde za pinčik. Gdje su deci? Evo su mi Ajde, da polju deci se slikaju. Dajte, deca prođu. Ajde, ovo. Pa nešto su vidjeli zanimljivo, ne znam šta. Ne, oni A evo lokovanje su vidjeli. znaju, oni ni... Ovdje ja kad spremim dođu. Izvolite tebi. Pojadite koliko može. Osam. Ajde za rejku. Ajde sad idemo. Ajde idemo. Klak, klak, klak. Krok, krok, krok. Vidimo se, čao. Ja imam tako, Ja se idem pod vod da mi zgazi. Pa da, ali je posle toga jedne lije od Putišu Banju. Ja sam još i on će da... Za njih smo rešili što da radimo tako.
Rušite. Tako što kažete da pluma rekao. Sve vrati kako bi je Mi ne vraćamo ništa. Kad će to? Počeo, ja smišljam. Niste montirali poslednje. Evo sad ću ja da pitam u čemu je tajna Vidišan baš? O, imam ja dosta njih. Aha, to je moj present. Samo što ga ne vidim. Vidi. Pa nemam više. Ne mogu da vidim. Ne možete to staviti u kofer. Neću da stavim. Dobro, neću. Vidi me. Ali već sada. Jeli, i naši dete uđe, ne? Kaži ba. Nema niko ceći kao ja. Vi ste išli sigurno. Ja sam sve. Evo i ovo je interesantno. To Da. To isto, to... To ću da kažem. Sve mi cveći kao pa, sve mi kao cveći. Bila sam na ključku, si tako a te sam hrana, to smo davno pravili. I da smo išli, mi smo svud redom. Da, to je lepo, tako bilo. Žena vidi, kako se to zove to što visi, ono gore? A nije to, nisu viseći muškarci. Nešto visi ono... Ja sam ih prljava. Ceo dan i muško i žensko, ja sam šta je tu je. Stvarno. Problem neki. Nisu znali da nas. Ona misle da sutra dolazi komisija. Nema veze, nema veze. Nema problema. Vidi za CD i za ono u sredu, znači oni prave CD svih dvorišta. I u sredu može da se... Jer djeca rade, a ja... Jednostavno se sutra sam mogla... Ali mogla sam još nešto da doredim.
600 dinara, tako? A što se... Vas dvojica. Hoćete idete sad kolima napred. Njegov stavi kući. A idi izmi Jasmina pa ga dovezete na... Dobro je. Evo mi ove slike neke. Kio pisani smo. Evo Marija.